Još jedan dan u ovom hotelu. Ovo je moj hotel, odavno nisam se, mislim, ovo je moj hotel koji sam tek da napravim, znate. Ovo je moj hotel koji sam hoću da napravim, dobro nam je krenuo highway, morao sam ići by the way u pade da radim tamo stvari, znači, da bi mogu ovdje već. Da, kupim mnogi stvari. Mislim, nisam išao nigdje, ali sam gotovo druge pare. U Njemačkom stvarno nisam išao, to se šalim, ali sam zarađivao ovako ovdje, baš puno para. Nove stvari. Slatkice. Pola arene skup, boga mi. Morat ću da pomoći. Kaksa, dobro je. Ko će se završiti ova soba ove već? Ja bukvalno čekam ovdje. Mislim, tek smo danas ovo malo prije došli, tako da će li biti gotovi ili? Hoće. To gospodine, ja sam malo stariji, pa to aj molim vas, probajte to napraviti. Nismo mi probati, mi već počinjemo to praviti. Odavno smo mi to planirali. 750 CP. O, vidim, ima tamo za kafu. Za naprav. Chupacabra. Убил. Думаю, что? Он показывает нам, что такое шеет. Да, сзади. Hajde. To što imamo je došlo da baš teško doći. Neki su s autom došli ispod. Ovdje je zadnji par tiket imate. Tiket imate da uđete, izađete, imate sve. O inače zadnje su spravljeno nekad. Nije nekad ovo izadnje su iskreno. Sad gore malo teško uvesti. Tako sam vam. O, ja ću to teške brate. Samo da se popene. Vidite. Neki su ljudi s automobile. Ovdje doći pa mi tako rado. Ups, unaša sam išla. I to vrlo da puni. Mislim da je. Ne znam, piše. Ovdje imam kupi V8. Da. Ovo je već je tu došlo. Ili da prodali nešto? Da, ovo me na aerodromu. Počeo se prav kao, mislio sam da im pomožem. Da. Ajde. Čeo si trenutno? Na kojem aerodromu? Na tamo, na Havajima. Vidio sam s autom bio došao u rad skoro. S avionom sam došao, ali nije bilo završen, tako da nismo mogli išli jučer, tako da smo samo morali shvatiti ovdje. Pa kad se završi sve to, ali neće, kažu da ok, kaže, sva imica ostala tamo na aerodromu pokustu. Ja sam rekao na Havajima, tako ok, hoće ga vidjet će se s njim. Ti si onaj čovjek od ovdje, što si ovdje. Ovo je čovjek iskreno bih htio negdje drugdje, ali papu mu je zapravo plan, ali je tako da kažem.
cijeli dan. Šta nisam radio? Mislim, ja sam cijeli dan, ne vidite što radim. Pravim ovaj hot dog kod ljepši. San Marino more. San Marino more. Jedimo. Ovo je ovo. Ajde ovo ću. Čovjek čeka avion. Tako da moramo tiši. Čovjek neki čeka avion. Joj, sam se nadam da se vidim. Ali zato ću se spavat još. Uživamo. Nakušno. Nadam se ima. Sad ćemo vidjeti ovim koferima. Čisto. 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 Čisto.